Nekoliko godina unazad prvomajski praznik je obeležavalo kišno vreme, ali ove godine konačno dočekujemo 1. maj uz sunce. Mnogi su iskoristili priliku da otputuju, spojivši prethodni vikend i nedelju u susret Uskrsu, dok je većini danas bio poslednji radni dan. Pitali smo sugrađane da li oni planiraju mini odmor, ali sudeći po delimično praznim ulicama Stare Pazove, očigledno mnogi uveliko uživaju na odabranim lokacijama. Ne idemo nigde, idu deca. Gde idu? Idu na Frušku goru. Idem kod drugara. Gde? Pa kod njega u Bašti snajimo, nastavljamo tradiciju. Već 4 godine snajimo. A gde je to? U koje mesto? A Nova Pazova. Sa društvom, verovatno. Gde idete? Mislili smo na Frušku goru. Roštiljanje u pitanju? Pa da, da, da. Koliko vas ide? Pa na 7-8. Verovatno negde sa suprugom. Deca idu na svoju stranu, ja negde. Gde obično idete? Pa u Dunav. Ja sam iz Belegiša i verovatno na Dunav. Ne idemo nigde u dvorištu kod kuće. Nigde ovako, nigde dalje. Bili smo tu okolina, možda Dunav, Fruška gora, tako malo, vinogradi, ali sad trenutno radim, tako da... Gde vam je bilo najlepše? Vinogradi. Opuštena atmosfera, priroda. Izvan granica naše zemlje najtraženiji je Ohrid, zatim i okolne evropske prestonice, a iz turističke agencije kažu da su ove godine popularni Španija i Portugal. Kada su u pitanju bliže destinacije, Srbija nudi mnoštvo divnih predela, manastira, tvrđava, banja i planina, a ovo su najposećenija mesta. Ono što je najpopularnije što se tiče Srbije, to je obilazak Golubačke tvrđave, zatim pivnice kod Negotina, zatim Sombor koji je zaista jedan lep, interesantan grad zajedno sa manastirom Koviljom koji nam bude usput. Vršac koji radimo sa obilaskom jedne, pored gradskog muzeja, pored priče o Paji Jovanoviću, tu je i čuvena vinarija gde se ljudi opuste, degustiraju vino, ručaju, muzika i to bude zaista jedna lepa priča. Zatim imamo opet istočna Srbija je interesantna, zapadna Srbija, zatim ono što smo najnovije nam je i interesantno, to je Karađorđevića podzemni grad. Prvomajski praznici su prilika za predah, za porodična okupljanja u prirodi, za istraživanje novih destinacija. Gde god da ste se uputili, prijaće promena okruženja i beg od svakodnevnih obaveza.